sezone, znači sledeće. Tokom drugog dela kampa, koji je bio nedelju dana u januaru u Beogradu, oni su sa mentorima radili na razvoju svojih ideja i na razvoju svojih scenarija, sa kojima su se i prijavili za kamp. I na kraju celokupnog tog procesa organizovali smo jednu simulaciju pitching foruma gde su nezavisni producenti, producenti televizija koje proizvode dokumentarni program, znači jedna komisija pitching je bila formirana, znači deca su prezentovala kao na jednom pravom pitching forumu te ideje na kojima su radili, te ideje za scenario i za film, predstavili su toj pitching komisiji. Tako da su, znači, ta Slobodna zona junior je prosto pokrila sve segmente i tehničke, i kreativne, i finansijske proizvodnje i pravljenja jednog filma. Taj film je jako poznat, danas je već snimljen, igran na milion festivala, znači on je cijeli nastav. Moj dio zadatka je da kako napisati zapravo projekt, dakle kako sažeti ono što ti se vrzma po glavi, što želiš napraviti u film, i pokušala sam to što lakše objasniti, zato je to zapravo jedan jako zahtjevan rad i treba je godine iskustva da bi se to dobro radilo. Ali svakako mislim da sam im uspjela prikazati, znači što znači napisati jedan projekt, dakle što se podrazumijeva dokumentarni film i kako ga treba predstavljati. Sjajno da smo u svega dva dana te neke njihove ideje koje su u suštini bile prilično nedefinisane, te njihove teme, uspeli da dovedemo do jedne tačke gde one zaista, gde te njihove ideje zaista postaju priča. Mislim da ću biti spremna do sutra i Branka mi je mnogo, mnogo pomogla i mnogo sam zahvalna za to. Te prostorije, on ponovno... Biću siguran u sebe, tako da bolje je biti nervozan sada nego sutra na pitchingu. Ovaj kamp se naravno razlikuje od standardnih škola ili univerziteta, univerziteta po tome što zapravo veće ljudi koji učestvuju na kampu su srednjoškolci, znači čovjek su stasali za fakultet i zbog toga što se praktikuje jedan malo direktniji, opušteniji, neposredniji način rada. Mnogo je, da, drugačije, zanimljivije od normalnog školovanja, jer ovde se radi se, znači ono o čemu učimo, znači to odmah možemo da vidimo i da uradimo, nije kao u školi, znači u školi samo čujemo i to je to, to naučimo kako je, a ovde ipak možemo da probamo odmah to što smo naučili. Film koji želim da snimim govori o specifiku. Moja ideja za film je o Rusinima koji su pre 250 godina došli sa Karpata i danas se masovno iseljavaju u Kanadu. Želim u svom filmu da odgovorim na pitanje zašto oni odlaze, zašto dozvoljavaju da gube sopstveni identitet time što će otići i što će se asimilovati sa Amerikancima. Ja želim da prikažem koliko je odliv mladih ljudi koji odlaze u inostranstvo i želim to da prikažem na svom ličnom primjeru, zato što ja trebala odem u Norvešku za 6 mjeseci i jednostavno ne želim da idem zato što mi je ovde ceo život i želim da prikažem koliko mladih ljudi svakim danom sve više i više odlaze u inostranstvo i želim to na neki način svoj film da zaustave. Ovaj film koji ovde radim je o bajkerima i o tome kako oni žive, kako rade, kako provode svoje slobodno vreme vozeći motore, kako su oni u stvari obični ljudi, samo što im je to jednostavno hobi. Ako dobijem par, volela bih prvo da ga snimim, zato što mislim da je vredno zabeležiti jedan narod pre nego što nestane, ali volela bih da ga pošaljem na neke televizije, tipa B92, ja mislim da bi to prihvatio, TV Novi Sad, drugi program koji se bavi nacionalnim manjinama, i voljela bi da ode na neke festivale, čak i ako ne prozi, ako dobijem najgore komentare, bit će dobro, zato što ako budem pravila sladnici, znači bolje da ga napravimo dobro.
Znači, ono što mi je bilo najviše drago od svega je što su skupila, što su deca pokazala jednu izuzetnu hrabrost i skupili hrabrost da izađu pred grupu potpuno nepoznatih ljudi koji im verovatno imponuju po raznim osnovama i koji su za njih neka vrsta autoriteta i da vrlo srčano i vrlo odlučno brane i prezentuju svoje ideje. Mislim da su se izuzetno dobro držali i ta prosto bistrina i potpuna jasnoća šta žele i zbog čega to žele je nešto što me zaista izuzetno prijatno iznenadilo i prosto sam uživao gledajući te njihove prezentacije danas. Mislim da je ideja da se organizuje škola dokumentarnog filma, mislim da je odlična i da bi trebalo da postane tradicija, zato što sa svakom novom generacijom dolaze novi izazovi i mislim da se u Srbiji možda do sada nije dovoljno posvećivala pažnja tim mladim ljudima i pruženja im nekih novih vizija, a mislim da upravo ova škola to im omogućava. Previše mladih ljudi koji, ne znam, odlaze na neke mesta gde se opijaju, ništa ne nauče i onda kada postanu odrasli ne mogu da imaju tu slobodu i nemaju ništa od mladosti. Tako da ovo je baš super što su napravili ovaj kamp. Pa zato što svaki dokumentarni angažovani film ima neku svoju pouku i mogli bi ljudima da predstavimo u kakvom svetu žive iako oni to ne znaju. Pa ovaj loš dokumentarni film kao igrani film, znači za mene je to sve angažovani film i ovaj interes me može da menja dakle, neki pogled na svet i da menja sve to što. Prosto deca kod nas nemaju tu mogućnost da ovako lep program dobiju ovaj koji je u potpunosti posvećen filmu i koji će ih naučiti da vole film i prosto će ih odrediti za ceo život. Jer mislim da postoje stvari čak koje mi ovde predajemo koje oni neće čak i da odu na fakultet dramskih umetnosti neće naučiti te stvari jer se to tamo ne predaje. Prosto je van program.